Ovako je bilo pre 5 godina. Prazan i neiskorišćen prostor. A danas imamo ovo. I nije to samo zgrada privlačnih boja koja svojom veličinom odudara od okoline. To je mesto u kojem deca ovog dela Kaluđerice provode najlepše trenutke svog detinjstva. Ovde se igraju, uče, zaljubljuju. Ovo je osnovna škola Miloje Vasić. Ja sam Jana Mitrović. A ja Nađa Jerić. Ponosne učenice ove škole. Pođite za nama, imamo šta da vam pokažemo. Psst, traje nastava. Moramo da budemo tihi. Prvo ćemo se javiti direktoru. Takav je red. Hajde, krenimo. Svi se mi danas osjećamo praznično. Evo, došli smo i do jednog malog jubileja, 5 godina od početka rada škole i svi smo imamo praznično raspoloženje. Da, baš tako. Htjeli bismo da se osvrnemo na taj period. Kako izgleda postaviti na noge neku novu školu? Pa znate kako, pred nama je bio jedan veliki izazov, kao i kad uđete u nešto novo, kad krenete iz početka. To je izazov ne samo za direktora škole, nego za svaku, bilo kom poslu. Trebalo je ovu školu predstaviti naselju i da se zaposleni na to nešto novo, nešto lepo, nešto s čime ćemo biti ponosni i mi, i škola, kao škola, i deca, i roditelji, i uopšte samo naselje kao Kaluđerica. Koji su vam bili najveći izazovi? Izazova je bilo puno, znate. Početak izazova, koliko god dovolite i želite. Ali, najveći izazov ponovno znači da sve ovo prihvati, znači i deca i zaposleni sa jednom lakoćom i da sve to bude lepo, kao što i to danas. Čime se naročito ponosite? Pa ponosim se pre svega decu, đacima ove škole, jer su oni to lepo prihvatili, lepo prezentuju školu, imamo uspešne rezultate, iako smo tek 5 godina, da kažem, na sceni, imamo puno značajnih rezultata, što nam je u opštine grada, kako i nego u Republiki. To mi je jedan od najvećih, da kažem, uspeha i predstavljeno veliko zadovoljstvo. I koji su vam novi planovi na školi? Pa planovi su da napravljamo dalje. Šta to znači? Da škola bude predstavljena ne samo kod nas ovde u opštini i u gradu, nego i u Republici. Jedna uspešna, moderna, nova škola u skladu sa evropskim standardima. Recimo, tako i objekat i dobili. Da naši đaci budu poznati u svetu, kod nas, da jednostavno ovde napravimo atmosferu, da deca ovde izlaze sa kvalitetnim znanjem i da budu svi srećni i zadovoljni. Hvala. Da! Dobar dan, direktore. Mene je posla vas i srtko da vas imao. Pa dobro, šta si opet radio? Mlada, direktore, stvarno, ne znam, nisam ja pričali s ovi nasih srpskog, ja sam rekao, aj dosta više iz nasih srpskog i možda da... Opet ti i tvoji problemi, dokle ću više s toga? Ali direktore, stvarno nisam ja. Kako s to stvarno, uvek jedan isti izgled, nisam ja, nisam ja, ko je? Ne, Veljko i Jurđe kad su pričali, tamo oni su poslednji klupi. Sačekaj malo. Ja se vama izvinjavam, hvala vam što ste došli, obiđite školu, uživajte današnje dane, date obaveze, probleme vidite i sami, moram da rešavam. I u toku današnjih dana, ali tako je tako. Hvala vam još jednu. Doviđenja. Glavnom holu. Na njegovom levom kraju nalazi se ogromna bina, mesto svakog scenskog događaja u školi. Kao što vidite, ceo prostor je veoma prostran, pa tako uz određene pripreme, hol zajedno sa binom je istovremeno i svečana sala, gde se organizuju školske priredbe, maturske večeri, koncerti i slične svečanosti.
Eh, koliko se samo ljudi ovde uživelo u veštinama naših učenika i nastavnika. Koliko se samo aplauza polomilo između stubova ovoga svoda. Ista ova površina iskorišćena je na drugom spratu za fizikulturnu salu. Zbog takvog arhitektonskog rešenja koje je nagrađivano, naša škola spada u red onih građevina sa najbolje iskorišćenom površinom zemljišta koju ona zauzima. Ali dosta o tome. Gostima će biti dosadno. Evo nas na prvom spratu ili galeriji. Odavde je najbolji pogled na unutrašnje škole. Osim što uda najpre stignemo do većine kabineta i učionica, prvi sprat, naročito tokom odmora, kada svi šetaju, postaje pravi korzo. Šetajući njime, kako u nekom tržnom centru, možeš videti, ali i biti viđen, ako razumete šta hoćemo da kažemo. Mnogi prvi susreti ili namerni pogledi desili su se baš ovde. Ja, ono ga opet onaj. Izgleda da mu danas baš nije dan. Ja sam Miloš. Fizičko je moj najomiljeniji predmet, kao i većini učenika. Svi volimo sportove, naročito ono s loptom. Jedna smo od najuspešnijih škola na opštini, pošto svake godine uzmemo po nekoliko medalja. Mnogo nam je draga ova sala na vrhu škole. Ovde su se desile mnoge uzbudljive, smešne, pa i mnogi neverovatne stvari. E da, sećaš se onog dana kad smo igrali odbojku protiv devojčica. Meni i moje ekipe nešto nije baš išlo. Nakon odlučujućeg poena nismo izgubili. Toliko sam bio frustriran i iznerviran, da sam uzeo loptu i dunuo je preko celog terena. Kad vidiš ona let i bum, uđe. I tako od gubitnika ja postane pobjednik. A sada ćemo vam predstaviti naš navijački program. Nalazimo se na mestu u školi s kog se pruža najljepši pogled na našu Kaluđericu. Naselje nadomak Beograda, koje ne prestaje da raste decenijama unazad. Možda Kaluđerici što šta nedostaje, ali na sreću dece ima. Baš kao i naša škola. Tako će i ovog septembra u ovu školu kročiti nove četiri mališana. Sa nama je učiteljica Marija Stojanović. Ona je jedna od učiteljica koja će ove godine ispratiti četvrtake, a već naredne godine primiti nove prvake. Dobrodošli. Bolje vas našla. Recite nam sa kakvim osjećanjima doživljavate promenu novih generacija. Pa evo, pri kraju sam četvrtog razreda, dolazi do smene generacija. Prosto sećam se kao da je juče bilo kada sam uzela prvi razred. Došli su radosni, sa strahom u očima od novog nepoznatog, a onda je sve počelo. Naučili su da čitaju, da pišu, da računaju, a pre svega da budu ljudi. Na kraju četvrtog razreda prosto se u meni javlja hiljadu nekih pitanja. Kakva će biti nova generacija? Da li ću moći da odgovorim svim izazovima koji budu bili predamnom? Tako da prosto smatram da je život pun izazova i da treba težiti napred i da će sve to biti dobro. I nadam se da će nova generacija da bude još bolje od prethodnih. Da li nastavite da pratite rad vaših bivših učenika? Naravno da nastavljam da pratim, ja sam uvek tu za njih, oni rado dolaze kod mene po savet ili da pitaju ako im je nešto potrebno, da se pohvale svojim uspesima. A sada stvarno moram da žurim na čas jer kasnim, izvinite molim vas. Hvala, do izgledanja. Nastavljica vam je lako. Da? Dobar dan. Dobar dan. Isto što vas pozdravimo i da vam poželimo novu sreću uspeha u petom razredu. Jao, Jasmine, ja ne znam više šta da radim, pa nema dana kad ovaj savjet nije upisan. Pogledaj, ovo je to da danas upisao. Ma da, upisao je ga da jede i pije na čašicu. Jede i pije.
Da. Pisala ga Slavice. Dobro, dobro, ako samo jedi pije, to je još i on je na svašta spreman, ko zna što će još da radi na čas. Misliš? Zato šta, ja Lasrda! Mene je Lasrda cistar i opet upisao... Dobar dan! Lasrda, pa nije! Lasrda cistar i opet upisao... Stani, stani, čekaj, stani! Šta je to sad? Pa Lasrda, Veljko i Uroš uzeli od Orbarića ona vrata i bacali go! Lasrda cistar i kaže, sad mi ne tišira, tišira! Stani, stani, ja možeš te, vadi se upremu benzina, možeš ti ja zazna? Nastavnice, nije u redu, uvek mene upiš! Čekaj, to što je tebe, to je slučajno, da? Pa ne! I posle Ivan došao i lupa je o to i nasnic istorije kaže o Samir je upisan s upisan s, pa nije u redu, stvarno svaki čas sam u mene upisan. Sad, niš, nasnic još je zapravo, ni nasnic istorije, ni jedan nasnic uopšte ni u redu. Pa nasnic, ja se volim u stani, čutite ga, nije već reći. Ali već si u pravu nasnic, ali nisam stvarno sad bio kriv, uzeli smo ono, pa niću i kupali. Pa vlasti, pa vlasnice nisam ja, stvarno oni su lupali. Ali Veljko i Uroš su lupali razvoj o sportu, nisam ja. Stani, sad stani. Švani su vam zatvori usta. Ne vadi me žako. Evo, izvinite. Zatvori usta. Evo, zatvora. Zatvori. Zatvora. Srčki stojan, samo da ti kažem. Ne, ne, ne. Samo dvije, ne, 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 ali i mama i tata, i ako se vrati skuta i tata i mama dođe. Ali tata mi je kući, znam slobodno ga pozovite, nisam ništa uradio. Ništa, ništa svanja ozad i zlata, šta ti ovo kaže? Pa do, doviđenja. Doviđenja, što se mene tiče, ne baš ne dolaziš opet. Stvarno je, više od svega. A vi? Šta vi ovde radite? Dosta mi više svega, izlazite i vi napolje što se mene tiče. Trenutno se nalazimo u biblioteci, posebno mesto za sve one koji vole knjige. Ranije prazna, ali vremenom, zahvaljujući dobrim ljudima i njihovoj pomoći, se bogatila i punila. Nadamo se da će uskoro doći vreme kada ćemo teško pronaći slobodno mesto za nove knjige. Možda je ovo baš pravi trenutak da predstavimo Riznicu, časopis naše škole. List izlazi jedanput godišnje, a donosi najbolje radove iz svih oblasti u kojima se učenici bave. U Riznici najviše volimo da gledamo naše tekstualne i likovne radove. Takođe, volimo da gledamo slike prošlogodišnjih i ovogodišnjih osmaka. Takođe smo veoma ponosni na sajt naše škole. Sajt je veoma pregledan i informativan. Ovde se učenici i roditelji mogu poznati sa svim značajnim činjenicama vezanim za rad škole. Zaposleni škole redovno objavljaju priloge o aktuelnim događajima i raznim školskim aktivnostima. Gde je bola, gde je jada? Pesma blaži. Gde se klone, gde se pada? Pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi? Pesma se ori. A što ne možeš drugče reći? Pesma zbori. Gde utehe nema druge. Pesma stiže. A gde sumnja sve obori. Pesma diže. Eno majke kod kolevke. Čeda ti je. Čedo spava, a majka ga. Pesma nije. Pesma miri, lepše nego. Cveće majsko. A što pesma čedu želi? To je rajsko. Gde je bola, gde je jada? Pesma blaži. Gde se klone? Gde se pada? Pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi? Pesma se ori. A što ne možeš drugče reći? Pesma zbori. Gde utehe nema druge? Pesma stiže. A gde sumnja sve obori? Pesma diže. Jer u pesmi nema mržnje. Ljubav vlada. U pesmi je cvetak vere. Melem, nada. Neguj pesmu, njom ćeš skrotit ljuta tigra. Jer pesma ne sme biti pusta igra. Pesma mora biti sveta. Biti čista. Baš ko zvezda u visini. Ču se blista. Mora biti bogodana. Plemenita. Mora biti obasjana. Istinita. Mora teći iz dubine. Srca zdrava. Tako pesma sve osvaja. Pokorava. Tako pesmu daj negu. Dok te traje. Ne skvrni je lažnu dušu. Svetinja je.
uzori, naš ponos. Oni su najbolje što je ova škola imala. Oni su naši đaci generacije. Dobrodošli. Predstavite se. Ja sam Aleksandar Zlatković. Ja sam Tepić Nikola. Ja sam Učilović Bogdan. Ja sam Jovanović iz Dijana. Kako se osjećate kada baš kao i sada, danas, posjetite ponovo u našu školu? Ja još mogu da se naviknem da više nisam u ovoj školi, da ova škola više nije deo mene. I sad kada sam prešla na neki viši nivo u srednju školu, kad dođem ovde stvarno osjećaj lijep videti staro društvo, nove nastavnike i stare nastavnike. Naravno i kada posjetim školu i